Jedini izlaz predstavlja meni prvenac u filmskom svetu, moj prvi film, dugo očekivani. Predstavlja mi na neki način krunu saradnje sa ovom ekipom s kojom sam radio. Psihološki triler, ali zapravo jedna drama koja proučava stanje jedne žene koja je sticajem nekih stvari i događaja iz prošlosti potpuno na dnu. Mislim da je činjenica da se menjaju malo stvari kod nas. Triler nije ništa sporan odavno, zapravo u svetu je jedan od omiljenih žanrova, a kod nas je malo bio u zapećku. Meni je ta priča jako dobra. Ja volim kad su zamršene stvari, kad nije prosto da gledalac otkrije. Ako ima takvih stvari, meni to je signal da je taj triler dobar.